Čekaj, da znam da pričam ruski ko ti, ja bi sad ovo najavio na ruskom. Dobrodošli, ljudi. Hvala. Ajde lepo ovo zbog gledalaca sada. Kaže mi kako mu sijaju oči. Kako ne? Pre koliko? Pre 15 minuta sam postao tata. Pre 15 minuta si postao tata. Trebalo je da ponovimo, jer oni nisu čuli. Dobro, kako te uopšte žena pustila da dođeš na emisiju, ona u tom trenutku? Pa ne znam, nije me ni pustila. Nije ti ni pustila. Dobro, gde se nalazi, u Novom Sadu, u kojoj bolnici? Da, pa u Betaniji tamo. Kako, dobro, evo, pozdravljamo sve ljude tamo i čestitamo svima koji su doprinjeli da vas... Devojčice, dečak? Devojčica, da. Devojčica, dobro. Nek ima oči na tatu, ne znam kako izgleda mama, u svakom slučaju biće lepotica. Majka mu je. Jano, kad su deca u pitanju, ti već uši. Da, ja. Ti već majka sa stažom. Tako je, moja kreće u školu sljedeće godine. Polako. Drugi put. Ej, znate i sami, zbog toga smo vas zvali, stvarno mi je čast da ste pristali da dođete. Nema ko ne priča o toj seriji Deca zla. I ne znam šta se uopšte desilo sa svima vama tamo, jer i ovi stariji koji su u toj seriji, evo Cvijanić, kažu, pa niko tako nije odigrao ulogu. Zanicu, dobro, kažu, ona onoliko godina nije odigrala takvu ulogu, a sve zajedno, bukvalno u dahu odgledaju celu seriju i svima i samo reči hvale. Jel ste tako doživjeli to? Jesmo. Da. Ja da vam dajem reči ili ćete vi sami da se otimu? Neka, ajde ti, pa ćemo mi da se slažemo. Ajde, Jano, ti dugo ti nije bilo ovdje. Šta hoćeš da ti kažem? Hoće da ti kažem, jesi ponosan na ovo što si uradila? Jesam, da, mi smo ovo snimali još 2021. znači pre dve godine. Stvarno? Da, dve godine smo čekali na ovaj trenutak. Odgledali smo seriju kad je bila montirana i kad je to sve bilo završeno i mnogo nam se dopala. Ja moram da priznam da sam malo ipak iznenađena ovim reakcijama. Zato što stvarno to nisam očekivala, iako sam stvarno od prvog trenutka znala da će to da bude dobro. I ono što ti kažeš, cela ekipa, to se isto retko događa na snimanjima, da se cela ekipa je bila zaljubljena u taj projekat i u svoje uloge i stvarno su svi dali svoj maksimum u svakom trenutku. Toliko je bila divna atmosfera na samom snimanju, a pre svega zapravo radna atmosfera. Dosta smo se trudili, radili smo... Redko je da se tako ljudi okupe. Nemoj zaj, si pustio da pričamo, pusti onaka počne da priča. Neka on je posao pusti, da ne počne da plače. Sad ovdje da se bolje da priča. Priči. Pa ne, to kažem, redko je da se tako okupe ljudi oko nekog projekta. Mislim, mi ja smo na početku znali da je, mislim, knjiga je bestseller, jel, romana, ali i scenariju je bio odličan. Ekipa je stvarno dobra i reditelji. Dobro, ove ljude znamo, mi sad po Beogradu mi se znamo. Znaš, dok vi nekako ne probijete taj zvučni zid iz Novog Sada i onda postanete sve popularni, mi tek onda postanemo svesni. Kako su došli do tebe? Mislim da si nekako idealan, kao po tonu za tog nekog koga si glumio. Ne znam da li ti bolje stoji kratka ili duga kosa, to sad baš nisam, ne mogu da odlučim. Ali kako su došli do tebe? Pa bio sam na castingu. Mislim, reditelj Vladimir Tagić i znamo se već par godina, radio sam ja sa njim pre i radio sam neke castinge, pa me pravljen je casting za tu ulogu, pa sam radio casting i dobio. Ti si iz Jasnine škole? Ne, ja sam iz Borisove škole. A, iz Borisove. Ja sam se Jasnina, on je iz Borisove. Mislim, i Ivan i Stefanović i Tagić su bili na tom castingu, tako da je to, mislim, regularno ono. E, se znate vas ove pre? Ne, pojma nemam koja. Ne, sad smo supozori kad je ne, jesi se znali pre tog studiranja? Pa naravno, da, mi smo studirali zajedno, naše klase su dosta, pogotovo te dve klase, mi smo čak generacijski blizu, studirali smo zajedno, mislim koliko je dve godine da je razlika ili godinu dana. Ne, godinu dana, da. I zapravo smo čitavo studiranje prošli zajedno i gotovo smo kao jedna klasa, mislim, svi radimo zajedno, družimo se i tako je to po defaultu da Jasna ima glumice, a Boris ima glumce ili to mešane su? Pa mešane. I da li ste ikada pričali, jeste ikada dolazili do te Jasna bolja, Boris bolji, oni to... Ili nema toga kod glumaca? Pa ne, mislim, zna se ko je bolji, to reći. Ne, dobro, to mi naravno među nama se stalno šalimo, tako stalno nešto se merimo, ali zapravo to je ista škola. Da, ista škola. Ista škola, da. Dobro, ono što jeste bilo vidno i meni kad se nešto dopada, prosto meni svedo, ali ovo je stvarno dobar, taj partnerski odnos između vas dvoje,
je evidentno privukao pažnju. I sad ne znam da li si ti znao, ja apsolutno nisam znao da ova žena tako priča ruski. Meni su se neki moji prijatelji zaklinjali da skoro nisu čuli da neko tako dobro priča ruski. Ja ne pričam ruski. Ja ruski ne znam jednu reč ruskog. Ja sam tražila, kada sam dobila ulogu, tražila sam da imam časov. Čekaj, ajmo iz početka. Ti nikada pre ovoga nisi pričala ruski? Ne, ja ne pričam taj jezik uopšte. Niti sam ga učila u školi, niti sam imala ikakve... Muzikalnost na tatu. Pa muzikalnost možda, ali zapravo pre svega sam stvarno imala sreću da mi je produkcija izašla u susret vezano i za te časove pole dance-a i za te časove ne ruskog, nego sa tom ženom Svetlanom koja je u stvari 20 godina već živi u Beogradu. I ruskinja je i onda sam ja sa njom prvo prošla kroz tekst, snimila to sve pa sam onda to tako slušala, a onda smo se počele da se družimo i onda smo se družile dugo. Ja sam je stalno slušala kako ona govori, ne bi li mi to ušlo nekako uvo, tako da tako smo. Da, jeste bilo, meni je ono kad čitaš scenariju i kao znaš ko je cast, znaš kao Jana super, ali kad se pojavi Jana i kad igra ono, potpuno je to leglo i potpuno je baš bilo nekako... Čudno je. Da, morat ćemo drugo više... Dolazila je ta žena i na set, kada bih imala neke malo veće dijaloške scene, dođe na set, stavi slušalice i onda me sluša u kadru i onda ako nešto nije dobro, ona dođe ispravim, ja vratimo i tako da dosta smo oko toga vodili računa. Mislim, bio je dosta težak zadatak da nekako možda ne preteram u tome ili da, eto, ali stvarno... kako je ona govorila, tako sam i ja. Reći mom drugu, znaš fotografa Mišu Obradovića, njemu baba ruskinja, znači ruskim, on se zaklinjao da ti pričaš ruski perfektno. Ne, reći. Mišo, pogrešio si. Mišo, greška. Reći mi nešto na ruskom. Ne znam uopšte. Bravo, svaki ti čast. Zapravo, dosta mi je pomoglo to na castingu, je to u stvari bilo. Ja sam otišla na taj casting, ja sam znala da ona treba bude ruskinja. Ali nekako nisam sad to znala i došla sam, casting je moj vodio Vlada Tagić. I ja sam mu rekla, znaš šta, ja ne znam ovo, ja nikad ovo nisam radila, ali ja sam u zgradi mojoj imala jednu ruskinju, Jelenu, sa čijom sam se ćerkom igrala i puno sam vremena provodila u njihovoj kući. I sećam se kad sam dete bila, ja sam ju stalno imitirala, meni je to bilo potpuno fascinantno kako ona govori. I rekao, ja ću tako, pa sad ću možda, i onda sam ja krenula. To nešto svoje, kako ja zamišljam da to treba da zvuči, pa malo na zagrebački vukla, pa malo... Ali onda valjda je ta oslobođenost od toga da eto, ipak nešto probam, je bila u stvari presudna stvar za taj kasnije. Ne znam kako je tebi izgledalo, nama stvarno s ove strane izgledalo sjajno. Kako vi ocenjujete rad vaših kolega? Sad stvarno malo, ajde ne, ja... Znaš, ja kao laik moram da se složim da ne znam kom je bio bolji. Ali stvarno, kao da nema slabe karike. Znaš, ima neki najslabija karika. Ovdje nema. Ovdje se nekako radi jedno za drugo. Pa je, mislim, prvo to su sve odlični glumci koji su ono na sceni već godinama, tako da malo je bez veze dovoditi uopšte u pitanje to. Ma ima loših uloga i kod njih. Da, ne, dobro, deša, ali stvarno su, prvo je cast napravljen jako dobar i to ja mislim preduslov da se naprave i dobre uloge i stvarno su svi žargonski rečeno pokidali, tako da. Da. Jeste ponosni na to što sad nama deluje kao običnim smrtnicima, kažu ide na HBO. Da. Pa jeste lepo, s obzirom da je ono kao da smo čekali da izađe serija i da taj plasman serije bude onako kako su to oni baš zamislili, tako da je vredelo da se čeka i čini mi se da ljudi dosta više gledaju kad im je dostupna serija, ono, sve epizode da gledaju odjednom nego kad čekaju, ono. Jasno. To je valjda neka uslovnost današnjeg, ono. Da može brzo i da može kad hoćeš i da može sebi da dopustiš da uživaš ne čekajući od jedne do druge. I čudno je, baš smo pričali sad da puno ljudi kao nema HBO, a svi su gledali već ono, to je jako... Ja ne znam da li je dobra preporuka, ja sam je našao i na telefonu. I prve tri epizode. Pa dobro, ima HBO na telefonu, da. Ja mislim da je Milica Nevski prva došla, pa sam morao da odgledim kako to izgleda. U svakom slučaju sve pohvale za sve vas. I sad, znaš, kad su ovi manekeni, ovi što se samo šete, znaš, oni urade jednu reviju i onda kažu, ovo, ko će sad da me pozove? Jel imate ideju da možda neko sad tamo, kad je ovo već na platformi svetskoj, pogleda to i kaže, uputi poziv? Ja iskreno nisam razmišljala o tome baš. Ja samo o tome razmišljam. Ja idem korak po korak. Ovo što je sad tu predamnom, to da završim, pa šta će da bude polako.
Isto, pa evo već radimo zajedno ponovo nešto, ne smemo da pričamo. Ne smeš da kaže. Ne smemo. E, niko ovde neče. Ne smemo da se kaže. Ali, da, eto, sad smo fokusirani, ja i ona na to, tako da... Evo ste opet u partnerstvu? Nisam. Ne, sad ste super. A je li bar ljubav ili krim ili... Ništa ne. Ništa neću kaže. Dobro. E, sad ćete pitati. E, snimila si Pokida? Koga igraš u Pokidanju? Igram Vesnu. Dobro. Ja Nadinu, najbolju prijateljicu. Nisam stigla, nažalost, zbog poslovnih obaveza da pogledam film. Ali, ja sam zapravo u seriji trebala da budem. Nisam čak ni znala da ću da budem u filmu. Ono što je obeležilo taj projekat jeste to što sam sarađivala sa mojim jako dobrim prijateljem, između ostalog Marija Pikić, koja mi je i u životu na jedna od najboljih prijateljica. Sad smo kao i pred kamerama i igrale najbolje prijateljice, tako da eto, to mi je nekako, mnogo smo bile srećne kad smo saznala da ćemo zajedno da radimo. Tako da to, eto, to mi je nešto najdraže bilo na tom projektu. To je Mladen Sovjet, glavna uloga o filmu snimanom po životu Ace Lukasa. Tako se vodi ta priča. Po motivima, da. I sa Sovom, naravno, koji je također... Ja čekam i ovo Nedelja sa Džem, to mi je onako, to je my cup of tea, pa ću da odem to da pogledam. Cigani lete u nebo. Ne, Skupljači peri. Skupljači peri. Da. Za malo. Pusti mi još malo. Da, Srpsko narodno pozorište. Treba si da odgovoriš na pozor na kraju. Premijera je bila prošle nedelje, a sad imamo igranja cijela ova nedelje, pa tako da... Musical ili predstava? Ne, to je predstava sa elementima nekim, pevačkim deonicama i tako. Jel znaš da pevaš? Jesi muzika? Da. Stvarno, koga igraš u toj predstavi? Pa igram ovog Pajtaša, to je prijatelj od Bore Belog, tako da... Da, sviram gitaru i pevam i... Da, dobro, ali ima nekih ambicija za malo neke postavke koje su ovde u Beogradu, da nam budeš malo bliže, da te više gledamo? Pa da, radio sam ja, trebalo bi nešto sad u Beogradskom dramskom da radim. Pa kako, gde je drugo nego u Beogradskom dramskom? Dođi. Da bude mlada, obnovljena ekipa, evo i Jana kaže, dođi. Jana u svakoj drugoj predstavi igra, da ti sad ću da ih pita. Dobro, a šta, koja ideja? Kaže, ne sve ti kažem ni to. Da. Pa trebalo bi sa Anom Đorđević da radim nešto, to ćemo... Još smo u nekim pregovorima, tako da i to isto nešto skorije. Puštam vas za 3 minuta, bukvalno. Ti odmah sedeš u kola i pravo Novi Sad. Imam još jednu emisiju, pa onda... A gde ideš, kod koga? Da, Biljana za vas. A, pa kod moj koji pozdrav Biksi. Pa zna Biksi koga treba da izabere, samo da ti kažem. Reci mi samo, je li bilo nekih komentara posle ove serije? Na tvoj račun. Ja, evo, moram, stvarno, možda sam i grešao, ali stvarno, prvi put sam te video i stvarno si ostavio utisak. Pretpostavljam da su isti takvi utisci i mnogih drugih koji su te sada videli. Je li ima poslovnih povoda? Da li su krenule? Ne, mislim, ja generalno sad baš dosta radim, ali... Možda ti to ne znaš, ali... Da, ali ja čisto da kažem. Srbija je velika, da. Da, tačno, pa to je. Ali da, ima, komentari su, mislim, dobri, tako da... Nisam ono, mada te loše komentare ni ne slušam, ne znam, dobro, treba slušati te loše komentare. Ali utisak u seriji je odličan i samo čestitke. Ja mislim da je ovo jedna od retkih serija da skoro pa da nema loših komentara. Tako mi se čini. A ti sve si mi rekla, malo zavisi od koga dođu. Pa da. Čije ti komentare slušaš? Jeste, to su kritike, jako ja sa svojim klasićima, mislim, oni uvek će da mi kažu ono što ne valja. I ono što bi trebalo da obratim pažnju, da nešto popravim, i to mi je jako značajno. Mislim da nemam to, ko zna, to je baš važno, da postoji neko koga imaš poverenje i koji ima neku dobru nameru da eto, ti budeš bolji sutra kad nešto radiš ili generalno. Da, šta su ti rekli posle Idiota? Svašta. Ja, ozbiljno, koji su komentari bili? Moj utisak je da si u partnerskim odnosima dobila Partizan i Zvezdu. U onom izvornom, ja sam gledao premijeru, ja ne znam šta se posle podešavalo, ko je sad tu ostao, ko nije ostao i tako dalje. Da, dobro, zamenjalo, tu se svašta nešto promenilo. Da. Ali,
Pa to kao svaka je i Vičina predstava, mišljenja su toliko podeljena i uglavnom su ono idu iz krajnosti u krajnost. Ili je nekome to savr, fantastično, ili je ova druga krajnost. Sve najgore. Ali jeste, tako je, to je sve to vrlo nekonvencionalno, da kažem, na neki način. I to čitanje Idiota naše je bilo stavljeno u današnje vreme. Aha. I nekako su, tako, ne znam. Meni se dopalo, pravo ti kažem. Ja, ako nešto i ovih 54 naučim u pozorištu, meni drago. Odem kući, kažem, sad sam malo pametniji. Sad znam i shvatio sam ja tu nešto, sam mnogo tu. A sa druge strane, pa, pravo ti kažem, niti bila laka situacija da pored ovog Nedima i Luke ti ipak tu budeš vidljivo onoliko koliko molim, si... Molim! Da... Čekaj, bre. Njih dvojica kao Partizan i Zvezda, a ti mu dođeš kao Bayern. Jeste. Ne, pa prvo imala sam sreću da imam takve partnere. Oni su stvarno i vredni, i radni i nekako sam, i dobri smo ja i privatno i dosta smo radili. Ono što je obeležilo taj projekat jeste to, ta priprema u stvari koja je trajala preko mjesec dana za stolom gdje smo mi čitali ceo roman i analizirali sve moguće ono što piše tu. Tako da smo se tom analizom zapravo najviše bavili. Onda je druga faza tog procesa bila, pogledali smo neke filmove razne koji su bili inspirisani Idiotom i onda smo tu dobili neku sliku o tome na koji sve način to može da se uradi, da na koji sve način može da, nekako smo otvorili naše vidike, da ne gledamo samo kao nekako prvoloptaški na to. I na kraju ta posljednja, zadnja faza je izlazak na scenu, ali kada je analiza tako temeljna i dobra, onda je taj izlazak nekako samo, samo posljedica ovoga. Da. A, mislim, to su stvarno zahtevne uloge i ja mislim kada bih igrala to 10 godina, ja bih svaki put našla nešto novo što treba da otključam ili da shvatim. I onda mi se to posebno sviđa, zato što osjećam da je ta predstava kao nekakav glumački poligon. Konstantno si ti u nekom otkrivanju te osobe. Konstantno traje taj proces, zato što je stvarno to fantastično. Što i jeste pozorište, realno. I uloge su fantastične. Ali da, ali naš, ovo ti stvarno pruža Dostojevski. Stvarno ti pruža toliki prostor za igru i za te odnose koji su neverovatni. Tako da, ne znam, mi smo možda došli do nekle, ali svako igranje nam nešto novo donese. Da. Zato je ova ta predstava uzbudljiva. Mislim da se dosta promenila od premijere. Pre svega po pitanju naše igre. Mi smo se dosta opustili i više smo, sigurniji smo u sebe. I ono što mi je posebno drago je što uglavnom posle svakog igranja mi ostanemo da sedimo i da razgovaramo o tome šta se dogodilo, šta je bilo dobro, šta nije bilo i zbog čega. Ko je sad u nastavnim ulogama? I Luka Grbić i dalje kao Miškin i Nikola... Nikola... Nikola. Cigani lete u nebo. Cigani lete u nebo, sunuto. Dalje Mijatović, Bože, stade mi sada mozak. Fantastičan mladi glumac sa Lukine klase, on je zamenio Nedima. I on je mlad i to mu je jedna od prvih uloga. Neka, šta nek se vidi, nije samo voditelj koji se voditi. Ali ne, ali stvarno, dobro, ali nisam očekivala ovo pitanje, nisam se spremila kod kuće. Ali hoću samo da kažem da je Nikola jedan sjajan mladi glumac i da se odlično snašao u toj ulozi i da stvarno njega tek čekaju velike stvari, on je fantastičan. Ja sam bila malo kad je Nedim izašao iz podele, moram priznati, malo sam bila uplašena. Zato što smo mi to radili zajedno i prošli smo kroz jedan proces, svašta smo prošli, Nedim i ja, kroz taj proces. I onda sam mislila da... I sad kako si to rekla? Da je teško. Pa jeste, pa mislim, Nedim i ja smo bliski prijatelji, stvarno tu bilo svega i svačega dok smo na kraju to porodili. Nećemo komentarisati. Ja ništa. U smislu ne, odnosa ništa. Pa pustiti publika tu da proceni šta je videla. Nije do autora, nego je do publike. Ali ono što je važno jeste da se Nikola stvarno i tekako dobro snašao i da je zaista fantastičan. Da, ja moram da ti kažem što se Buljana tiče, meni se i Mississippi sviđa mi se i ovo, tako da sam ja taj, da. Jeste, jeste. 100% bi mi se dopalo i Skupljač perija. To je spektakl. Zajam projekt i Srpsko narodno. Da, i jedno čekam da vidim to što ćeš radiš u Beogradskom dramskom. Iz Ljubi kod kuće sve koje stigneš, večeras dobar žurku napravi. Tako da, šta nam ostaje drugo nego da, eto, bar kad su ti lepi trenuci, to... proslavimo ono i da traje što duže može. Ovih drugih ima ih onoliko. Jano, volim te puno i tebe isto i da ćete nam ponovno. A drugi put će biti bolje.